Dame i gospodo, hrabri branioci demokratije, čast mi je što sam danas ovde sa vama na Srpskoj Agori, na mestu na kome već 150 godina branimo demokratiju i stvaramo našu državu slobodnom na svaki način. Nije tako davno bilo, prošlo je više od dva veka, ovde iza nas Stambol kapiju su slobodari uzeli na Ljatagan. Na tom mestu naši su kneževi kasnije izgradili pozorište. I tu je bila ona skupština koja je među prvima u Evropi donela slobodoumni ustav. Znamo kakav je taj ustav bio. On je građanima Srbije dao pravo da biraju skupštinu koja bira vladu. Malo je bilo zemalja u svetu koje su u to vreme to radile. Taj je ustav rekao: u Srbiji je štampa slobodna. Taj je ustav naredio da kada rob stupi na tlo kraljevine Srbije, s mesta postaje slobodan. Kada su donosili taj ustav, nek zapamte to, i oni koji danas ruše demokratiju, i oni koji će sutra, Bože zdravlja, da je obnove, kralj Milan sazvao je svoje neprijatelje ustavotvorni odbor, pa predsedavao istim. I neprijatelji su bez njegovog mešanja pisali o tome kako da mu ograniče vlast. Kad su je ograničili, kralj je Milan sam napisao koje će mu biti prava, koje će mu biti dužnosti, a oni su onda džentlmenski za to glasali bez rasprave. Gde je Srbija danas, posle 130 godina? Jer prepoznajete neku sličnost? Tada je bila siromašnija, narod bio manje obrazovan, ali to smo imali. Na ovom mestu, 100 metara odavde, nalazi se plato, nalazi se sedište filozofskog fakulteta. Pre nepunih 19 godina tu je sloboda i demokratija stigla u staro kapetar Mišljeno zdanje 3 dana pre nego u ostatak Srbije. Pre 27 godina tu je pred 10.000 studenta zasedao naš glavni odbor studentskog protesta, pa je moj kolega Miloš Popović podneo najkraći izveštaj za koji sam čuo, dostojan lakedemonskih junaka iz drevne Grčke. Rekao je: koleginice i kolege, mi smo samo pobedili. Tiranin je morao da prizna tada izbore, morao da otpusti svog slugu, rektora i prorektora. Ima tome skoro 30 godina. Evo, pored mene je gospodin Lečić, njega je naš najveći dramski pisac nazvao tada majorom Gavrilovićem srpske demokratije. Tada su naši studenti se probili do Terazije i do platoa, uprkos tome što su 3 dana ranije jugoslovenski tenkovi, što su velike sile, što su nacionalizmi susednih naroda, svi radili protiv naše demokratije. Za 3 dana oborili su ministra unutrašnjih poslova, privremeno oslobodili televiziju. Setimo se svih drugih trijumfa demokratije na ovom teškom tlu. Setimo se 68. kada se ovde nije igralo kozaračko kolo, nego se spremalo za zatvor. Setimo se 30. godina i krvavog rektora. Setimo se 14. Setimo se 41. kada su studenti otišli u šumu, a profesori u banjicu. Setimo se 1908. Setimo se najstarijeg našeg protesta iz 1871. godine. Setimo se 1848. godine. Sve je to ovde bilo. I ta prošlost, ta slava, koliko god bila kratkoveka, koliko god svi mogući uslovi bili protivni tome, mi moramo u spomen na to da i dalje istrajemo u borbi za demokratiju. Pitaju nas za šta se borimo. Navodno niko ne primećuje šta je to loše. Mi kažemo: borimo se za demokratiju. Demokratija je unutrašnja sloboda. Može neko biti lično srećan koliko god želi. Ako nisu srećni ljudi do njega, ako građani nemaju slobodu da odlučuju svoje sudbine, ako sreća nije sreća oni koji su oko nas, onda naša sreća nije lični zabran, već je sebičnost i nije dugog veka. Zato, dame i gospodo, mi danas znamo kratkoveka je bila pobeda iz 2000. godine. Teško smo je stekli, jedva smo je stekli. Hitali smo ga njoj i bili smo spremni na svaki sporazum sa ljudima sa kojima sporazuma nema, koji žive od ropstva ovog naroda,
koji žive od toga što su varalice. Zato smo ustali da nam ne tuku komšije, da nam ne tuku i ne porobljavaju decu, da ne izbijaju naše političke predstavnike. Toga nije bilo ni doba Miloševića, toga ne sme biti ni sada. Ustali smo zato što našom skupštinom treba da se ponosimo, jer u njoj su sedeli ljudi koji su znali da na vladi raspišu izbore pa njih izgube. To je bilo 1905. pa 2003. pa 2000. godine, pa 2003. 2008. 2012. i nikad više. Nećemo dati to nikad više. Izborit ćemo se ponovo za demokratiju. Nećemo skupštinu koja glasa na zvonce. Nećemo budžete o kojima ne raspravljaju narodni poslanici. To je uzurpacija. Onaj ko danas kupuje medije po Srbiji, gledam pre neki dan O2, kao da sam video zombija. Vidim piše O2, priviđa mi se Pink. Pa kad ostave jedan ili dva medija slobodna, šta će onda da urade? Onda će da ih izuče sa kabla. Da njihovi monopolisti uzmu kabursku televiziju. Šta je sledeće? Hoće li kao u Emiratima bratskim da imaju dva mesta da se kontroliše čitav internet? Šta žele da mi postanemo? Da postanemo publika onog čoveka što se grči u Nišu. Mi svoj put znamo. Stotine hiljada građana Srbije koji protestuju u više od stotinu gradova ove naše zemlje znaju šta žele. Kažu, ne valja opozicija. Pa kako to da su oni tako provaljali dok je demokratija bila u Srbiji? Prava demokratska vlada neguje svoju opoziciju. Podli tirani, oni je ovako zatuku medijski i na svaki drugi način. Pogrešili smo samo što smo im dozvolili da se presvuku, da se prethodno ne okupaju. Sledeći put će dobiju kupanje. Moraće da se preregistruju, da vrate novac, sav koji su pokrali od 44. na ovamo. Pa tek onda da idu na izbore. Kažu, nije valjalo ni ono od 2000. godine do 2012. godine. Ja ih pitam, koliko dugo smo imali demokratiju, a da nije zavisilo od njih? Od Dačića, od Banete Ivkovića, od tajnih dogovora sa Vučićem i Tomom Nikolićem. Toliko dugo! Pa čak i tako, samo slep, samo teško povređen ne vidi razliku između Vuka Obradovića i Jutke. Jedan potpredsednik srpske vlade na vest o harasmentu ispao iz te vlade. Kad je stranka se solidarisala sa njim, ispala i ona. Ovde ispade da je Jutka jači od skupštine, od policije. Sjetite se Dragana Veselinova. Dragan Veselinov je profesor univerziteta, bio je ministar, desila se saobraćajna nesreća. Koliko je trebalo s njim da se natežemo? Evo ga Zoran Babić, ne znamo da li da ostavku. Ali znamo da nije ravnopravan sa drugim pacijentima. Da li da spominjem druge primere? Da li da spominjem kako se sud oglasio nenadležnim oko ingerencija Republike Srbije nad severom Kosova i Metohije? A kako je Vrhovni sud sudio o mandatima koji su oduzeti 2002. godine? Treba da nauče nešto iz toga. Dame i gospodo, pitaju nas kako ćemo dalje, šta ćemo dalje. Mi svoj put znamo. Mi nećemo građanski rat. Ne zato što bismo ga izgubili, pobedili bi. To je sigurno. Već zato što mi nećemo, žrtvujemo krv naših najmilijih. Zato da bi otišao jedan čudak i grupa njegovih saučesnika. Oterat ćemo ga mirno. Oterali smo njegovog političkog dedu Miloševića. Oterat ćemo njega, neka ne brine. Ali ja ne vidim da on u svom strahu pokušava da uradi ništa pametno i umno. Imitira političkog dedu, hoće da pravi 20. aprila kontramiting. Pa za Putina jedva skupio 70 ljudi, sve sa dovođenjem ljudi autobusima. Hoće da vodi Putina svaki put kad treba s nama da se vidi.
Kaže, on vodi Srbiju dobro. To mu kažu i neki sa zapada. Mi kažemo, evo vidimo. Transparency International kaže, gore stojimo po pitanju korupcije nego 2000-te. Freedom House kaže, demokratije manje nego 2003. godine. Šta će više? Šta hoće više? Da uvede Severnu Koreju? Da nas zatvara, da nas strelja? Šta je gore? Kaže, on će rešiti status Kosova i Metohije. Deli ovaj narod na fašiste i na izdajnike. Kako ga nije sramota? 30. rezolucije i deklaracija podržao. Jedan rat je izgubio. Na ustavu se zakleo. A sada govori o tome da on zna kako je rešenje, ali neće da kaže. Vodi dijalog u kome ne učestvuje. Pa ga ne boli malo glava od takvog pristupa. Onaj Dragan Bujošević bar je pošten ako je verovati demonstrantima, kaže, napisuje, boli ga uvo. Pa gospodine Bujošević, ako vas boli uvo, ima leka, bolovanje, još je bolji lek penzija. Što bežite od penzije? Kao što pijan beži od ulica u kojima nema plota. A predsjednik Republike treba bi da zna, ako ga baš mnogo boli glava, kao onog pericu iz filma Davitelj protiv Davitelja, bilo bi humano, bilo bi u duhu evropskih vrednosti u koje se zaklinje, da nas ne davi više, već da izabere neko drugo oružje. Sram ga bilo! Obespametio je deo našeg naroda, obezljudio je pola Srbije. Plate i penzije, ili su manje, ili su iste kao pre 7 godina. A zato život na godišnjem nivou košta više za prosječnog građanina, 740 evra. Je li to pobeda? Je li to uspeh? Je li to vlada za koju treba glasati? Pred nama je put težak. Govorit će da smo izdajnici. Ja ne mogu da se ne setim. U širem prostoru ove Agore Slobode nalazi se jedno mesto gde više nema kuće. Na dnu Balkanske, gde je bila prva velika srpska skupština, Svetoanđelska, koja je bila pod zatvorenim krovom i koja je radila po zakonu o skupštini. Jednom prilikom, pošto su oborili kneza, zapretili su im topovi srpske vojske, jedan poslanik ustane i kaže, braćo, ja više volim biti u strahu od srpskih topova, nego da me pred Beogradskim gradom štite turski topovi. Ne treba da vam kažem da je na kraju knez pobegao Turcima, a Srbija dobila slobodu. Da li misli niški govornik, patetičar, patosar, da li on stvarno misli da mi verujemo u njegov patetizam? Verovali bi možda da nije bilo 99. Verovali bi biće oni koji su naivni ili plaćeni, koji vole sendviče više od života, da nismo čuli da je išao kod Clintonovih, da im se dodvorava, nije znao ko će pobedi na izborima. Možda bi neko bezazlen ili pokvaren verovao da nije video kako je plaćao Tonija Blaira. Kakav mu je savjet dao Tony Blair? Od ovim avionima nas da bombarduje što je kupio. Je li to rešenje koje je Tony dao? A vidimo i Šreder, isto mu je blizak, govori na skupštinama stranke. Mi to nećemo, mi to ne damo. Dame i gospodo, saborci u svetoj borbi za demokratiju, pred nama su dugi dani i meseci, ali naša pobeda je izvesna. Naša pobeda je izvesna zato smo mi pravedni. I naš rat je pravedan. To je rat miran. To je rat demokratske Srbije. Mi idemo napred. I 13. april, veliki izazov. U normalnoj zemlji vlada bi dala ostavku. Ali u normalnoj zemlji i direktor televizije koji je dao 7,5 dana i noći predsjedniku Republike. Više od 200 početaka dnevnika mu je dao. I pre još 3 godine izvršio harikiri. Zato moramo budemo strpljivi. Da će Bog, pa će Aleksandar Vučić pasti 13. aprila. Ako ne padne, treba da znate
naš put se nastavlja. Kada padne, naš put se ponovo nastavlja. Vi stvarno mislite da on vlada na onim tasmanijskim đavolima i madagaskarskim orangutanima koji mu ostavio politički otac Vojislav Šešelj Omane? Pa ne vlada on na njima, ne vlada on na tim brukama koji u skupštini glasaju na zonce. On vlada zahvaljujući Vesićima, Zoranama, Jormazima, Šormazima, zahvaljujući dobrim opozicionarima, Šanku, dvojici Jovanovića, zato vlada. Teško je biti načelan i pravedan, lako je biti podao i tašt. Zato mi svi moramo ostati na straži i posle, da Srbiju dovedemo tamo gde je bila, da je uputimo tamo gde treba da bude. Mi tu obavezu, dame i gospodo, imamo prema senima naših velikih boraca za slobodu i demokratiju. Od davnina, od Dositeja, od Živojina Žujovića, pa do Zorana Đinđića. Mi taj dug imamo prema pokolenjima koje će doći. Prema ovim mladim ljudima koji su stali pred kordon i koji su odveli u pritvor. Prema maloletnicima, našim gimnazistima, podobnim onim koji su se ovde, blizu ovog mesta, tukli 1862. godine sa osmanskom vojskom i policijom zbog slobode grada Beograda. Kažu nam neki da su protiv nas veliki autoriteti. Predsedavajući predsedništvo Bosne i Hercegovine, Milorad Dodik. Njegova svetost, patrijarh srpski, mitropolit karlovački, arhijepiskop beogradski. Ja vam kažem, velika je greška i greh Aleksandra Vučića što pokušava da potkupi nama bratske zemlje i što pokušava da osvoji srpsku crkvu. Srpska crkva izdržala i Turke, pa će i njega. Predsedniku Dodiku bih poručio, 1997. godine svi smo bili uz njega. Ne zato što smo hteli da se mešamo u unutrašnje poslove, već zato što znamo da država koja zavisi od pojedinca, da država koja propadne kad upadne predsednik, nije država, već feud, prćija! Neka on brine svoje muke i brige, demokratska Srbija mu je mnogo bolja nego ona koja se sprema. Njegovoj svetosti bih odao poštovanje i rekao bih mu, ne valjaju takve izjave. Patrijarh srpski gospodin Pavle, apostolima podoban, došao je pred studente 91. da im kaže svoje brige. Molio ih je, citiram, kolenom preklona sa trona Svetoga Save. A oni su mu vikali ua i zviždali su mu. Ali to nije uticalo na sujetu poglavara srpske crkve, stare koliko naša država, već je ta crkva u tri navrata u najteže vreme tražila od Miloševićeg režima da se skloni u ime naroda, u ime njegovih interesa, u ime interesa onih koji će doći. Dame i gospodo, naš put je jasan i prav. Ponavljam vam staru parolu, 40-godišnjaci moje kolege od pre 25 godina će se setiti, ni levo, ni desno, pravo. Dame i gospodo, živela demokratija, živela sloboda, živele srpske zemlje!